Muž mi je dao razvod bacajući papire o razvodu u ruke riječima potpiši. Hoću da sam slobodan da mogu drugoj da ponudim brak. Kasnije kada mu je propala ženitba, tvrdio je da me nije razveo. Ja nisam ostala u tom braku više, je li ispravan razvod ili ne. Naravno, ne može se kazati na ovakav način se ne odgovara na pitanje razvoda talaka, treba da budu prisutni, bar jedno od njih koje je to govorilo, da se kaže šta je bilo. Ovako pismenim putem ne daju se odgovor za talak. To su jako precizne stvari i ponekad može biti ovaj sitnica jedna da promijeni hukm, da promijeni propis. To što je muž njoj dao potpiši za talak i tako dalje, ne mora znaš da je u njoj dao talak. Ne mora znaš da je talak. A može biti da je dao talak. Tako znači da ovo treba znači nazvati nekoga pa kazati šta je bilo. Najbolje muž da nazove šta je bilo ili žena i tako dalje. Nije bitno. Uglavnom, ne može se ovako odgovarati. Nego ovdje meni čudno kaže ovaj... Recite. Kaže da potpišem, kaže da ja mogu se ženiti drugom ženom, da sam slobodan. Ti si slobodan dok god imaš tri. I ne treba tebi da budeš slobodan, ništa. Ti se možeš ženiti, ako želiš pored nje, možeš se ženiti, ne treba ništa potpisivati. Pa bojim se da tu ima nekakvih ucijena i tako dalje. Postoji mogućnost da se nije desio razvod braka. Treba vidjeti, treba, znači, još jednom sve to saslušati, a ovo ovdje što je napisano nije dovoljno. Jer muž kad kaže ženi razvešću te, Allaha mi ću te razvesti. Allaha mi neće dugo proći, ja ću te razvesti. Allaha mi ćeš biti ovako. I ništa od toga ne uradi, iskupi se za prekršenu zakletvu. Tako da nije svaka riječ, svaka prijetnja koja se kaže, nije razvod, zato razvod braka ne treba se, to pošalje u dvije rečenice, pošalje se preko Vibera i kaže ja odgovor, ja sam razvedena. Ne može tako. Ne ide tako, to je poigravanje sa, tu treba znači da se zna puno više podataka.